Gordana Hrabar Momčić, čim je ušao u vezu sa Anom, a sad shvatim da nije ni, s obzirom da sam upoznao Anu ovde, imam stanovno prelepo mišljenje o tebi, stvarno si jedna gospođetina, za razliku od njega koji nekad ima svoje žute minute. Nisi pakostan kao tvoj saigrač trenutno preko puta, ali jednostavno nekad prezupčiš i ne zna se gde udaraš. Pa promenit ću to. Morat ćeš da promeniš neku kategoriju ako misliš da ideš do finala. Naravno da hoću. Tako da, što se mene tiče, ja ću da pošaljem Urošu, naravno je rekorda. Hvala ti puno čovjek i nema tu zlekrvi kod njega. Dok je mali, proračunati te kako i neko koji jako zalaže za ovaj reality. Kome je sve u životu reality, a opet, ljudi moji, je opet ovde volonterski. To mora da se uzme u obzir da radi za džabe i to u pune snazi. Ja ne radim za džabe, svako ovdje ima svoj honorar. To niko od vas ne zna ko je ovdje, koliko je i tako da. Pa koliko je jedno staklo, koliko je? Pošto ja znam njegov... Bože me sad! Ja znam, staklo možda košta... Jel moja stakla i četvrtina? Pa jedna rupica ovako, ono, pola metra. Tako je duplo staklo. Ona na hotelu je najsjeća. Znači, jedna, dva, tri, znači to... Hvala Bogu, ti znaš, Jelena. Nisam lomila to nikada. E, dobro, da. Ja nisam nikad nisam. Ajde, dobro. S obzirom da mu je honorar jako mali, šali se. Neki su živi i zdravi. Honorar mu je kao i do pola stakla. Ok, čuli smo gasa, da čujemo sada Enu Čolić. Ena, dobroveče. Dobroveče. Honorar mu je kao pola stakla.